Dobar dan. Ograđujete, a? Svaka čast. Gradili što se ograđuje. Sad ovo. Šta je sad ovo? Ovo je nešto novo. Šefe, šta se radi ovo? Ovo, ovo. Za kanalizaciju. A posle se put da se vrati? Put. A plantirat će se put? Nema više put. A? Za kanalizaciju. Ne, ne, da podelite. Ne. Dobro, po čemu, po ko se snemite?